mnogo problema imamo sa ljudima koji čak i prime vakcine, a koji imaju neke pridružene bolesti, ako i prime veliku količinu virusa, o nevakcinisanima neću ni da govorim. I ja preuzimam deo krivice za to što nismo doneli najpametnija rešenja na vreme, jer smo mi računali na savest ljudi, na odgovornost ljudi. Verujem da je i moja krivica u tome i mislim da smo to mogli da uradimo, da ne bude suprotno Ustavu Srbije, da sva vakcinisana lica lečimo, da lečimo besplatno potpuno, a nevakcinisana lica da lečimo, ali da besplatno lečimo samo do visine uplaćenih zdravstvenih doprinosa na godišnjem nivou, a ostalo da bude plaćeno. Nažalost, nisam se toga na vreme setio ili smo suviše verovali u savest i odgovornost građana i to je sad već propalo i kao ideja više ne može da bude provedena u delo. To bi bilo i fair, to bi bilo apsolutno fair i time bi ljudi mogli da vide kolika je žrtva svih naših lekara, mogli bi da vide koliko to košta. Inače, da imate u vidu, kada o ovome govorim, to znači da svako ima plaćen prosečno, ako je 500-550 evra prosečno zdravstveni doprinos na godišnjem nivou, računajte da je to nešto manje od jednog dana u bolnici. A ako provedete dva meseca u bolnici, onda izračunajte koliko je država i koliko su drugi ljudi platili vaš boravak u bolnici. Samo da to ljudi znaju. Tako da, mi smo napravili tu grešku i suviše smo se oslonili na odgovornost ljudi i sad nema nazad.